Đorđe Mijatović, brat potpredsjednika vlade Federacije Vojina Mijatović, je preminuo juče u Beogradu nakon što su ga pretukla dvojica huligana u dečijem parku. To je potvrdio ministar policije. MUP je kasnije saopštio da intenzivno traga na njihovom pronalasku. Za vikend se održavaju lokalni izbori. Kakva je bila kampanja, kakvi su izborni uslovi? Sa Radomirom Lazovićem iz Zeleno-levog fronta razgovaramo o tome da li je bila dobra odluka kada su izabrali borbu. Ja sam Tatjana Aleksić, počinjem N1 Studio Live. Đorđe Mijatović, brat potpredsjednika vlade Federacije Vojina Mijatović, preminuo juče u Beogradu nakon što su ga pretukla dvojica huligana u dečijem parku. To je potvrdio ministar policije. Ovaj slučaj prati i naša reporterka Vanja Đurić. Vanja, da li se znaju okolnosti pod kojima se dogodila ova tragedija? Tanja, zvaničnih informacija o okolnostima i svim činjenicama u vezi sa ubistvom brata ministra Mijatovića i dalje ne znamo. Čekamo, dakle, više zvaničnih informacija. Kada govorimo o tim zvaničnim, ono što za sada znamo, evo i ti si pomenula to saopštenje iz Ministarstva unutrašnjih poslova, a ono kaže da se traga za dvojicom mladića osumnjičenih za napad ministrovog brata i nakon tog napada je on prosto preminuo u urgentnom centru. I ono što smo videli iz izjave ministra policije Ivice Dačića, on je za Blic govorio o tome i Blic prenosi da je on rekao da je siguran da se ne radi ubistvo, da se sada radi na rasvetljavanju kako je zapravo došlo do njegove smrti i da se telo nalazi na Institutu za sudsku medicinu kako bi se utvrdio uzrok smrti, budući da ministar Dačić između ostalog pominje da su lekari naveli da je preminuli imao određene zdravstvene tegobe, da je moguće da je imao epileptičan ili srčani napad, kao i da je sada teško doći do toga šta se tačno dogodilo u ovom parku gde se ja nalazim. Dakle, on je juče ovde napadnut na ovoj lokaciji, ovom parkiću na Voždovcu. Da je teško, dakle, utvrditi šta se ovde tačno dogodilo s obzirom na to da ne postoje snimci niti svedoci ovog događaja. Međutim, ono što mi saznajemo jeste da zapravo svedoci ipak postoje. Prema nezvaničnim informacijama koje imamo juče kada se taj napad dogodio oko 18 sati, s obzirom to da je bio dan, da je još bilo ljudi napolju. Ovom parku koji upravo gledate, vidite dakle da je ovo dečiji park, znamo da su bila dvojica dečaka koji su zapravo bili tu sve vreme dok je bio napad, kao i da je tu bila jedna baka koja bi mogla da posvedoči o tome šta je videla. Kada je reč o toj dvojici dečaka, nezvanične informacije koje imam jeste da su se oni uplašili, da su otišli kući, da su to sve svojim roditeljima ispričali, da su između ostalog rekli da su na kraju videli čoveka koji leži na zemlji, koji modar leži na zemlji. E sad, naravno, oni su bili u šoku, bili su uplašeni. Šta su još tačno videli, ne možemo sada, naravno, ni da znamo, niti je u redu da bilo koga ovde pitamo, čekamo zvanične informacije, ali, dakle, zasigurno da nekakvi svedoci postoji. Prema informacijama koje imam, postoji i snimci ovog događaja. Sad vidjet ćemo na kraju da li se radi o snimcima sa nadzornih kamera ili su zapravo komšije, dakle ljudi koji žive u zgradama, možda načinili neki snimak kada se sve to dešavalo, jer kažem, sve se to odvijalo tokom dana, bilo je još ljudi na polju. I ono što sada znam ovde sa lica mesta jeste da su u ovim zgradama inspektori, videli smo malo pre neke od njih i da su ušli u ove zgrade i da razgovaraju sa građanima kako bi prikupili što više informacija o ovome. Ja ću ostati ovde još neko vreme, pokušat ćemo da razgovaramo sa građanima, da vidimo dakle, da li su tačno i te informacije koje su došle do nas da zapravo ta grupica mladića je ovde poznata ljudima koji živaju u zgradama, da oni već neko vreme tu dolaze da prave probleme, da prave buku i nezvanična informacija koju imam jeste da ih je već neko prijavio zbog pretnji, dakle, da su pravili probleme ovde, dakle, da nisu potpunosti nepoznati komšijama, a vrlo verovatno ni policija, ali opet kažem, sačekat ćemo zvanične informacije da vidimo šta će one da kažu. I takođe, još jedan važan detalj koji sam zaboravila da pomenem, govorići o ovoj dvojici dečaka koji su tome svedočili, koji su zatekli, odnosno videli čoveka kako leži na zemlji. Dakle,
Zapravo, htela sam da kažem da postoji informacija da je on još čovek bio pri svesti, da je komunicirao i da ispričam kako je zapravo došlo do toga da on izađe napolje uopšte, da dođe, da, tako kažem, u sukob sa tom dvojicom napadača. Prema informacijama koje imamo, njegov sin je zapravo bio u ovom parku, imao je problem sa tim mladićima, odnosno da li oni nisu hteli da mu vrate loptu ili šta je se već tu dogodilo, ali otišao je kući, pozvao je oca sasvim jasno ili oba roditelja da izađu napolje, otac je izašao i eto došlo je do tog sukoba, a supruga njegova kada je videla da ga već neko vreme nema, ona je izašla napolje za njim, bilo je čudno prosto što ga tako dugo nema i videla ga je tu i kažem prema tim za sada i dalje podlačim nezvaničnim informacijama koje imamo, on je komunicirao sa njom, između ostalog rekao je da su ga oni šutirali dok je tako ležao na zemlji, da su hteli zapravo da zapale i baklju, ali eto prosto nisu uspeli da je zapale, ali da su uspeli vrlo verovatno da bi se i to dogodilo. Ja, hvala Vanja, čuli ste našu Vanju Đurić, ona nastavi da prati ovaj slučaj, pratite njene izveštaje i u našim drugim emisijama. A Kosovo je na dnevnom redu parlamentarne skupštine NATO. Delegacija Skupštine Srbije koja je učestvovala na prolećnjem zasedanju parlamentarne skupštine NATO uručila je pismo u kojem pozivaju da se Skupštini Kosova ne dodeli status pridruženog člana. Sve ovo prati iz Beograda reporter N1 Petar Gajić. Petre, koji su argumenti Beograda? Tanja, čini se da gotovo svake nedelje Kosovo pokušava da uđe u neku međunarodnu organizaciju, a Srbija pokušava da spreči taj čin. Ovoga puta Kosovo je na dnevnom redu parlamentarne skupštine NATO i argumenti Srbije zašto parlamentarna skupština NATO ne bi trebalo da primi skupštinu Kosova kao svoj deo, svoju članicu, jeste sažeto u pismo koje je predsednica parlamenta Srbije Ana Brnabić uputila parlamentarnoj skupštini NATO i svim delegacijama koje čine tu parlamentarnu skupštinu, u kojoj je i Srbija pridruženi član od 2007. i u kojoj ima svoje predstavnike. Argumenti predsednice skupštine Ane Brnabić jesu pre svega činjenica da Kosovo nije ispunilo svoje obaveze iz Briselskog sporazuma potpisanog još 2013. godine, da je bezbednost Srba na Kosovu ugrožena, kao i da postoje institucionalni razlozi, odnosno da je po rezoluciji 1244 Kosovo sastavni deo Srbije, a da samo parlamenti zemalja, država, mogu biti članice parlamentarne skupštine NATO. Takođe se navodi to da sam NATO kao organizacija se striktno drži statusne neutralnosti, odnosno da uvek kada se referiše, kada pominje Kosovo, pominje i rezoluciju 1244, mandat koji na Kosovu ima KFOR, a preko KFOR-a i NATO kao organizacija. Svakako u izveštaju koji je sastavio Lord Lancaster, koji je izvestilac za pitanje prijema Skupštine Kosova u parlamentarnu skupštinu NATO, stoji da je Kosovo spremno za članstvo i preporuka je da bude primljeno. Međutim, naša delegacija, delegacija parlamenta Srbije, imala je sastanak sa izvestiocem Lordom Lancasterom i iznela mu je svoju argumentaciju, tačnije argumentaciju predsednice parlamenta Ane Brnabić, i on je rekao da će razmotriti i uzeti u obzir činjenice koje su mu predočene. Međutim, kako je već prijem Kosova stavljen na dnevni red, očekuje se da ta odluka i bude doneta tokom dana danas. E, Petre, evo upravo dok mi razgovaramo, stigla informacija da je Kosovo postalo pridruženi član parlamentarne skupštine NATO. Većina zemalja članica podržala je ovu odluku, 14 je bilo uzdržano, a protiv je glasala samo Mađarska. Ta informacija dolazi iz prištinskih medija. Petre, šta zapravo znači ovo? Šta znači status pridruženog člana? Ne mnogo. Naravno, za Kosovo to je još jedna mala, uslovno rečeno, potvrda
državnosti o kojoj oni govore, ali zapravo ova organizacija, parlamentarna skupština NATO-a, nema neku veliku moć ni veliki značaj, niti je ona deo NATO organizacije. Ona predstavlja neku vrstu, hajde da kažemo, civilne kontrole NATO pakta. I nije predvorje za NATO u praktičnom smislu. Dakle, da bi Kosovo dobilo pozivnicu za članstvo, biće verovatno potrebno još vremena i biće verovatno potrebno da Kosovo ispuni neke od ovih zamjerki i stavki o kojima se govori i u pismu koje je uputila Ana Brnabić. Sljedeći summit NATO pakta održava se od 9. do 11. jula u Vašingtonu i to je jubilarni 75. summit NATO pakta i nije za očekivati, prema informacijama koje su sada dostupne, da će se razgovarati o tome da li Kosovu treba uputiti pozivnicu za članstvo u NATO. Kosovo je dobilo pozivnicu, jeste član partnerstva za mir i ovo zapravo, parlamentarna skupština NATO je zapravo nastavak partnerstva za mir. Na taj način i Srbija dobila pristup parlamentarnoj skupštini NATO onog trenutka kada je 2006. godine, pred kraj 2006. godine, postala i članica partnerstva za mir. Hvala ti, Petre, a ja o ovoj temi nastavim razgovor u studiju. Naš gost Igor Novaković iz ISAK fonda, dobar dan, hvala vam što ste ovde. Hajde prvo, pre nego što se osvrnemo i na izveštaj koji je bio predstavljen u parlamentarnoj skupštini NATO, na ovu informaciju da je potvrđeno da je Kosovo sada ima status posmatrača, da su zemlje članice koje čine većinu u parlamentarnoj skupštini NATO odlučili da Kosovo dobije ovaj viši status. Kako vi to komentarišete? Šta to konkretno znači? Pa prva stvar, vaš kolega je već puno stvari rekao. Ova parlamentarna skupština NATO-a nije zvanični organ Severnoatlantske alijanse. Vi i na ovom dokumentu, u zaglavlju te rezolucije, odnosno u dnu, se jasno govori da parlamentarna skupština NATO nije deo Severnoatlantske alijanse. To je jedan mehanizam koji je stvoren iz političkih potreba da se ostvari neki stepen koordinacije između parlamenata jedne alijanse koja, iz naše perspektive, ona je samo vojna, ali u stvari to je i politički savez zapadnih država koje su voljni, naravno, voljni u njemu da učestvuju i ona ima u principu jako malo funkcija, ali generalni sekretar, na primjer, Severnoatlantske alijanse je obavezan da odgovori na pitanja i rezolucije koje parlamentarna skupština upućuje i ona ima jednu značajnu ulogu u procesima pristupanja novih država članica Severnoatlantske alijanse, odnosno NATO paktu. Tako da, ali u svemu ostalom, to je samo jedan veliki koordinacioni politički mehanizam koji ima jako malo ovlašćenja i koji u principu nema toliko veliku važnost, sem simboličke, ali otvara put za neku dublju saradnju između država članica, između partnera, partnerskih organizacija koje su takođe u okviru ove skupštine. Ja, hajde samo da kažem i da je Srbija član dosta dugo parlamentarne skupštine, ali na tom nekom simboličkom nivou, šta ovakva vrsta podrške Prištini može da znači? Ja mislim, ne previše. To je za njih verovatno ova podrška njihovog subjektiviteta i pogleda na stvari. Treba istaći opet, dakle, ljudi koji su glasali tamo su članovi, odnosno poslanici u nacionalnim skupštinama država članica, jel? I oni su upravo bili ti koji su doneli ovu odluku. Ovo nije odraz, ako formalno pravno gledamo, jel? Nije odraz niti formalno stanovište, niti NATO, niti Severnoatlantskog saveta. Ali je li to, malo čas ste rekli, to jeste možda neka stepenica ka bližoj saradnji, da ne kaže možda i članstvo? Pa gledajte, ja prva stvar, Kosovo nije članica partnerstva za mir, to je vaš kolega pogrešio u ovom izveštaju o kojem ćemo verovatno kasnije da pričamo se i poziva da je Kosovo spremno da postane članica partnerstva za mir, ali za to treba da postoji saglasnost svih ostalih članica. Druga stvar koju treba da imamo na umu, proces pristupanja u Severnoatlantsku alijansu uopšte nije brz. On je užasno, nije toliko komplikovan kao
proces ulaska, na primjer, u Europsku uniju, ali svakako on zahteva od kandidata da ispune određene uslove. I samo ću vas podsjetiti, evo vam ga primjer Crne Gore. Kako se ja dobro sećam, Crna Gora je 2009. godine podnela zahtev ili su je pozvali u članstvo. Proces pristupanja traja sve do 2017. godine. Tako da te stvari se ne dešavaju preko ove noći i svakako treba da postoji saglasnost svih država članica. U ovom momentu i dalje 4 države članice ne priznaju, a to su Španija, Slovačka, Grčka i koja je ova poslednja, nemoj se setim, isto članica Europske unije. Slovačka je ko? Slovačka, Grčka, Španija i Rumunija, da. Dakle, imamo 4 članice NATO-a koje i dalje ne priznaju nezavisnost Kosova. Tokom ovog zasedanja imali prilike da se predstavi izveštaj, od kojih je možda ono što je najviše izazvalo pažnje, to je činjenica da se u tom izveštaju navodi da govori se o slučaju Banjska i o tome da postoje informacije prema tom izveštaju da je NATO, to je KFOR, pomagao da se oni koji su se našli u onom oruženom incidentu ili obruču, kako da kažem, na kraju da je njihovo povlačenje pomagao KFOR. Pa prva stvar, ako vi pogledate taj izveštaj, pogotovo to su članovi, čini mi se, 50 i 51 koji govore o samom incidentu i umešanju i onima koji su potencijalno bili umešani, odnosno koji se sumnjiče da su učestvovali u tome, vi im vidite prva stvar da to nisu zaključci. Dakle, to su sve citati koji taj konkretan ta rečenica koja se odnosi na potencijalno učešće KFOR-a koji je nesumnjivo tamo bio prisutan u tom momentu, je u stvari rečenica i citat iz izveštaja Međunarodne krizne grupe koja je nevladina organizacija i koja je, čini mi se, početkom ove godine sačinila izveštaj o situaciji na Kosovu. Dakle, ovo nije zaključak, ovo je samo citat iz jednog drugog dokumenta. Ono što je relevantno u tom izveštaju kompletno su preporuke koje se nalaze na kraju i koje se upućuju NATO-u, tu u tim preporukama nema pomena o tom. Tako da, niti u ovoj, čini mi se, ni odbrambeni bezbednosni komitet parlamentarne skupštine ima kapacitet da vodi neku istragu, niti da do kraja, sem političkih zaključaka, da donosi neke druge zaključke. Dakle, ovde oko samog slučaja Banjska u stvari treba da se oglase nadležne institucije, ja bih rekao, sa sve tri strane. I iz Prištine, mi smo ih već čuli šta su rekli, i iz Beograda, ali i same Severnoatlantske alijanse, odnosno iz KFOR-a. Da, KFOR je rekao da se osvrnuo u svom saopštenju na te navode, navodeći da nije tačno da je njihova misija učestvovala u tome. Ja samo kažem, ono što je naše saznanje, oni jesu bili prisutni na terenu. Mi dubljeg saznanja ko je posredovao, a moj je utisak da je nekog posredovanja bilo, jer ono povlačenje je bilo, kako bih rekao, je bilo organizovano, ako se sećate onih snimaka iz drona. Dakle, bilo je prilično mirno, jel? I onda u tom kontekstu da se za pretpostaviti da je neko posredovao, kako bi prva stvar sprečio dalje ljudske žrtve, sprečio dalje štetu materijalnu, pre svega u jednom manastiru srednjovekovnog koji je, čini mi se, i na listi UNESCO-a, a i sa druge strane postavlja se pitanje koji su bili i konkretni politički izazovi koji su motivisali nekog da uđe u posredovanje. Dakle, što se tiče samo KFOR-a, mi imamo njihov demant i to je to. A da li verujete da ćemo ikada, da će se utvrditi sve ovo u čemu govoriti i da su sve tri strane spremne na tu vrstu? Nikad ne recite nikad, ali moj utisak je kao da na određeni način svi peru ruke od ovoga. Mislim, to je moj lični utisak. Ja ne kažem da ja imam neko znanje, ali očigledno taj incident, teroristički napad, kako god hoćete da ga nazovete, je izuzetno neprijatan bio u političkom smislu, verovatno za sve sem za Prištinu, i da je on otvorio određena pitanja na koje ćemo, čini mi se, vrlo teško dobiti odgovor. Da, a kako vam se čini pozicija, odnosno način na koji Beograd govori o tom slučaju? O slučaju Banjska, od tada do sada?
Pa meni se čini da je to od početka pa do kraja bilo više neko skretanje pažnje, zato što je to, moj lični utisak o samom incidentu je da je to bukvalno bio, kako bih rekao, jedan neprijatan slučaj koji je doveo do eskalacije. Nisam siguran da je bilo planirano, ali opet ponavljam, to je moj lični utisak. Ja nemam nikakvo saznanje i onda cijela retorika koja je išla nakon toga od strane zvaničnog Beograda je bila u stvari da prikaže da je taj slučaj u stvari, kako bih rekao, opravdan u smislu svega onoga što se dešava prema Srbima na severu Kosova, a i na jugu. Da, malo čas ste govorili o preporukama iz tog izveštaja. Šta biste tu izvojili kao najvažnije? Malo čas ste rekli da tu postoji i poziv NATO da primi Kosovo u partnerstvo za mir. Da li mislite da je to realno? Mislim da to nije preporuka, nego da je to samo jedna od rečenica u izveštaju. Nisam siguran da će do toga doći. Mislim da je u ovom momentu ovo određena vrsta maksimuma i da je verovatno iz perspektive Prištine određen i dovoljan korak, ali i za partnerstvo za mir i za ostale stvari treba verovatno da se ispune još neki korac. Ono što sam također hteo da kažem je da u kontekstu pristupanja da u nekom kontekstu pristupanja Prištine parlamentarnoj skupštini, da ovaj proces u stvari nije povezan sa onim što smo čuli da je navedeno u pismu predsjednice našeg parlamenta. Dakle, ovdje se na ovaj slučaj gleda kao na neku nagradu za Prištinu koja je povezana sa procesom koji se odigrava pod pokroviteljstvom Evropske unije. Ja mislim da su ovdje u stvari je samo pokazano da su interesi određenih političkih grupacija, odnosno parlamenata, država, članica, drugačiji, da oni odvajaju ovo od konteksta dijaloga, od samog konteksta dijaloga koji se odvija pod kapom Prištine. Ali s druge strane, također moram da kažem da imam i određeno razumevanje, jer ipak Priština do današnjeg dana nije ispunila ono što je bila osnovna obaveza iz Briselskog sporazuma iz 2013. godine, to je osnivanje zajednice srpskih opština. I vidjeli smo i sada, čak i pred vratima Saveta Evrope, da je ta obaveza opet izbjegnuta, jer očigledno je to jedan vrlo neprijatan politički teret za trenutnu vladu u Prištini, koja, čini mi se, celokupno svoju karijeru izgradila na protivljenju dijalogu sa Srbijom i na insistiranju na nepobitnom kosovskom subjektivitetu. Da, ali nevezano za to, ipak pozicija NATO-a u ovoj kosovskoj priči je dosta specifična, jel? Zato što bezbednost na tom prostoru zavisi od, pre svega, dobre saradnje sa NATO-om. Pa da, ali opet sam vam rekao, parlamentarna skupština NATO nije deo NATO-a. To je koordinacioni mehanizam između parlamenata, država, članica, koji ima neke poveznice sa samim NATO-om, ali ovo nije NATO i u principu NATO, odnosno vrlo lako kao alijansa može da figurativno da kažem da opere ruke od ovoga i kaže ne, mi sa tim, ovo nije naša odluka i upravo se. Opet sam vam rekao, na tom izveštaju koji mi citiramo i o kom govorimo, imate donji deo, to je u stvari nacrt izveštaja, ono što sam ja gledao, postoji donji deo na naslovnoj stranici koji govori da parlamentarna skupština NATO nije institucionalno deo Severnoatlantske alijanse i to je potpuno jasno. Ja idem samo da zaključimo sa tim, parlamentarna skupština NATO na jednu stranu, kako vidite vi u ovom trenutku odnose koje Srbija ima sa NATO alijansom? Pa ja mislim da se oni u medijima predstavljaju prilično loše, ali u praktičnom smislu mislim da su vrlo dobri. Mislim da postoji prostor da se ta saradnja poveća. Postoji također, čini mi se, svest u Beogradu da u stvari naša vlastita bezbednost zavisi od NATO, jer ponavljam, mi smo okruženi, i to čini mi se uvek ističemo u emisijama, mi smo okruženi državama, članicama NATO. Jedini komad Jadranskog mora koji nije pod koji pripada državi koja nije formalno članica NATO, izlaz BiH
kod Neoma koji je otprilike 8 km. Dakle, mi smo sa svih svojih strana okruženi sa NATO-om i bez obzira šta mi mislili ili ne, pogotovo zbog bombardovanja 1999. godine, mi smo u bezbednostnom smislu upućeni na dalju saradnju sa Severnoatlantskom alijansom. I moj utisak, bez obzira na svu retoriku koja dolazi, da će se ta saradnja morati, ako ništa drugo, održati na postojećem nivou, a možda čak i unaprediti. Da, hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio Igor Novaković iz ISAK fonda, poslanik i predsednik stranke Srbija Centar Zdravko Ponoš navodi da nije slučajno što na naslovnim stranama dnevne štampe zasedanje parlamentarne skupštine NATO u Sofiji, na kojoj se odlučuje i već je odlučeno, kao što smo imali prilike da čujemo, da li će Skupština Kosova dobiti status pridruženog člana. Za njega je indikativno i sastav delegacije Srbije koja je prisutna na parlamentarnoj skupštini NATO. Znači, u toj delegaciji Skupštine Srbije koja trebala bi da prisustvuje takvim stvarima i da čini delegaciju, ima solidan broj i opozicionih poslanika, i ja sam jedan od njih. I uobičajeno da te delegacije koje se šalju budu kombinovane, to je neka praksa. Šef te delegacije je gospodin Đukanović, on je odlučio da pošalje jednostranačku delegaciju i očigledno koja je imala zadatak da tamo nastupa, ne govoreći jezikom koji može da bude prihvaćen, uvažen, da bude sa nekim razumevanjem, nego je bio za domaću upotrebu opet. To je sad jedna praksa da se na međunarodne forume šalju parlamentarci koji idu tamo da pričaju za domaću upotrebu. Tako je ona gospođa Pilja, gde ona već bila, isto takav govor imala. Ja sad da se vratim na ovo vaše glavno pitanje. Nisam siguran da oni to sad sklanjaju nešto dugoročno, ali cela stvar nije ni malo neočekivana. Ona je deo jedne trajektorije koja se podrazumevala nekako, taj proces formiranja, uspostavljanja kosovske državnosti podrazumeva upravo to na što je Vučić i pristao. Doduše, ovde on nema što ni da pristane. Ulazak Kosova u međunarodne organizacije, i to kažu sve. A onda se znalo da će to svakako biti jedno ovako pridruženo članstvo. Znalo se da će biti Savet Evrope, tu je jedino Kurti napravio glupost, pa je sad to prikočeno, nije ili odloženo na neki način, uslediće uskoro UNESCO i Interpol za početak. Da, ali znamo koliko se temperatura dizala i pred Savet Evrope, a recimo pred ovo današnje ozvaničenje nije. Pa me, u smislu ako da li može da se rangira u međunarodnim odnosima značaj članstva ovog današnjeg u parlamentarnoj skupštini i status pridruženog člana i, na primjer, ulazak u Savet Evrope. Šta je? Ja mislim da se verovatno radi u nečemu drugom. To što za domaću javnost priča o NATO možda se predstavi da je to i dalje neka protivnička stvar, pa je normalno da oni prigrle Kosovo. Za Savjet Evrope to je naša stvar, za UNESCO to je naša stvar, za Interpol to je naše. To je ako gledamo domaće, ali ako pogledamo širu sliku, šta donosi to što Kosovo više nema status posmatrača koje je imalo već pridruženi? Pa to je samo još jedan korak na putu ka punopravnom članstvu u nekom momentu. To je projekcija. Ja sam već odavno rekao da nije najvažnije za sponzore kosovske državnosti da Kosovo jednog dana uđe u Evropsku uniju i ovako i onako nema nikakve institucionalne kapacitete za to. Ali ulazak Kosova u NATO je nešto što je prioritet onim koji su najmoćniji na zapadu i zato je ovo stvar koja se gura jer im to i treba. Pa za Kosovo je važnije da uđe u NATO ili u Savet Evrope? Nije važno što je za Kosovo važno, važno je ono koji su napravili Kosovo. Dobro, ali u smislu prava Kosovo je kao posmatrač imalo određena prava, šta sada? Ja mislim da to pravno nije toliko važno, nego je politički važno kako to ima, kako se to percipira, bezbednost Kosova za ljude koji vode to društvo ili nazovi državu, je taj bezbednostni aspekt najvažniji. Njima je važnije da dobiju što čvršću vezu sa NATO-om i znaju da je ovo samo jedna od prolaznih stanica. Još uvijek to naravno nije ništa što bilo koga obavezuje da ih brani. Ali u momentu kad su tu, kad uđu u članstvo, onda je njihova odbrana stvar obaveze svih članica NATO. Sada još uvijek nije.
Da, pre toga, da li je uopšte važno da li Kosovo ispunjava te uslove? Dakle, da li je funkcionalna demokratija? Pošto shvatam da šta god da vas pitam, gledate iz drugog ugla, ali argumenti Lorda Lancastera u njegovom izveštaju da će ovo na neki način prejudicirati ishod dijaloga između Prištine i Beograda, ništa nije. Ja mislim da je to pretenciozna tvrdnja da će to uticati drastično, zato što su kalkulacije pre svega te unutrašnje političke i zbog toga se stalno vraćam na to. Na isti način računicu prave i Vučić i Kurti. Neće to tako drastično uticati. Kažem, to je deo jedne trajektorije i ne zaslužuje spektakularnu pažnju i verovatno to je objašnjenje zašto je i nema. Da, i onda mi ostaje to da vas pitam, pošto niste u toj delegaciji, objasnili ste po kom ključu su bira. Šta je ono što bi trebalo biti rečeno danas tamo, a da nije za domaću upotrebu? Koji je to argument koji biste vi upotrebali? To bi bilo naravno i za domaću upotrebu i ono što se govori danas u savremenom svetu vani, čuje se svuda, čuje se i kod kuće, da to su ovi argumenti koje ste vi pokrenuli. Kosovo, ako kako je, ni po čemu ne zadovoljava uslove da bude u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. To nije funkcionalna demokratija. Imamo premijera te države koji se obračunava sa građanima te države, pod navodnicima, koji se obračunava sa građanima druge nacionalnosti, koji su manjinska zajednica tamo, trudi se da im smanji broj na svaki mogući način, utrčava sa dugim cevima, sa specijalnim snagama, kad nema ni potrebe za tim, to ni na koji način ne treba da bude nagrađen. Gletenje na Studio Live. Nastavlja se protest tri sindikata u gradskom saobraćajnom preduzeću Beograd, Pravda i Sloga i Centar. Oni će u 17 časova blokirati i Brankov most. Zoran Stefanović iz GSP Beograd za Nova S je rekao da je privremeni organ grada Beograda ostao gluv na njihove zahteve. I ovog puta je, da kažem, tročani privremeni organ ostao gluv na naše zahteve. Jednostavno ne žele oni, koliko vidim, njima je drago da se preko medija prepucavaju sa nama, oni s jedne strane, mi s druge strane i tako dalje, ali i ovim putem ih pozivam da sednemo za sto kao normalni civilizovani ljudi i da nađemo zajedničko rešenje i da zaustavimo to javno-privatno partnerstvo. Koja su vaša rešenja, odnosno vas predstavnika tri sindikata? Pa rešenja su, evo, izneli smo da 67 milijardi dinara treba da se slije u kasu privatnog prevoznika koji bude dobio na tenderu. Tender se otvara 3. juna, to je ponedelja izbora. Onaj ko bude to dobio, u njegovu kasu će se slivati 67 milijardi na godišnjem nivou. Zašto se taj novac ne bi preusmerio? Zašto bi se davao privatnim prevoznicima kada taj novac može da se preusmeri na kupovinu novih vozila za javno komunalno preduzeće GSP Beograd? Ja stvarno ne vidim, to je totalno, mislim, besmisleno. Ne znam zašto to rade, uopšte mi to nije jasno. Evo, rekli ste da se Aleksandar Šapić oglašava samo preko medija i to je prošle nedelje i uradio. I do kada ćete onda vi ovako? On vama preko medija, vi protiv? Pa da, mi danas imamo taj protest koji smo zakazali u 17 časova i hteo bih da iskoristim ovu priliku da pozovem sva zaposlena lica iz javnog komunalnog preduzeća Beograd, kao i svih javnih komunalnih preduzeća da nam se pridruže. Jer nikad se ne zna da ukoliko se sada uradi to sa GSP-om, a jedan deo privatizacije neke se desi i u pošti, sada je GSP na redu, ko zna ko će biti sledeći, da li gradska čistoća, parking servis, javno osvetljenje i tako dalje, da nam se pridruže, a ujedno pozivam i građane grada Beograda da izađu danas zajedno sa nama i da nam pomognu da probamo da nađemo zajedničko rešenje sa, da kažem, privremenim organom, jer on više nije gradonačelnik nego privremeni organ. Svakodnevno se vršio pritisak da ne idu na proteste. Bukvalno, oni njima osporavaju po zakonu, po ustavu, po zakonu o radu, osporavaju im nešto što im sleduje, što imaju pravo. Znači, mi smo svesni svega toga da mi imamo pravo na proteste kad smo nezadovoljni s tim što stvarno moramo da poštujemo minimum procesa rada koji bi mi u toj situaciji poštovali. Veliki je pritisak na zaposlene, ali još jednom ovim putem pozivam da dođu i da nas podrže, da uspemo da sačuvamo te naše linije. U
Udruženi za Slobodan Novi Sad očekuju promenu vlasti u tom gradu posle 2. juna. Za N1 Miran Pogačar smatra da će opozicija ostvariti saradnju sa listama I ja sam Novi Sad i Miše Bačulova i ističe da je opozicija spremna da sa građanima brani svaki glas. Ono što je bitno, znači za Novi Sad, udružena opozicija i plus celokupna opozicija, dakle na prethodnom decembru je imala oko 54%, Vučić je imao 46%. Dobro. Dakle, to je ključna stvar zašto govori činjenica da će Novi Sad verovatno biti slobodan, prvi slobodan grad, moguće i Niš također da će biti, tako da ti prethodni rezultati jasno govore da ta mogućnost ne da postoji, nego da je stvar. Ali u Novom Sadu je Vučić imao više glasova ukupno nego mada je opozicija 10.000 glasova, odnosno 12.000 više imala u odnosu na sopstveni rezultat sa prethodnih izbora. Znači, Vučić je osvojio 78.771, Srbija protiv nasilja 68.397.000. Kad sam rekao celokupna opozicija, podrazumevao se naravno i koaliciju NADA i Nestorovića, dakle oni su u tom kontekstu opozicija. U svakom slučaju, još jedna jako bitna stvar za Novi Sad, da lista od Nestorovića prosto ne postoji. Nije prošlo i neće biti. I to će biti još dodatan rebus i mogućnost jednostavno da se napravi taj rezultat i da opozicija zaista pobedi. Pa tad ste imali izlaznost 59-76 u Novom Sadu. I to su bili parlamentarni izbori i tako dalje. Dakle, veliki izbori. I uvek se koji vuku veću izlaznost. Zašto mislite da ćete sada imati tu vrstu izlaznost? Na koliko izlaznosti projektujete bolji rezultat? Na koji procenat projektujete bolji rezultat? Što se tiče izlaznosti, bitno je zaista da bude to preko 52 do 55%. Sad ćemo vidjeti zaista koja će to izlaznost biti. Ne možemo da kažemo sad napomenut, kako da vam kažem, neozbiljno je prognozirati u toj meri. Ne, ali samo pitanje, samo malo Mirane, ako na 59.7 nije opozicija dobila, odnosno dobila u ukupnom, ali ova koalicija Srbije protiv nasilja ne, u odnosu na sve, zašto bi na 52 dobila? Pa zato što sad nemamo samo koaliciju Srbije protiv nasilja, nego tu je i NADA, i LSV i Bravo. Dakle, to je mnogo više u odnosu na ono što je bilo. Nadamo se da će te dve liste, znači Miša Bačulov i Kreni promeni preći cenzus, samim tim da će postati ta mogućnost da se formira vlast zajedno sa njima na nivou Novog Sada. I, dakle, ako ne pređu, onda tu nastaje problem. I zato mi samim tim navijamo i u tom smislu smo saveznici na ovim izborima. Bez obzira da li će oni vama krasti glasove? Pa kako da vam kažem? Pod navodnicima krasti. Da, neka bolji pobedi. Kakav je vaš plan? Ako 2. juna ne budete zadovoljni tokom i procesima koji se dešavaju na izbornim mestima, ako se potvrdi ili otkrije ono što se dešavalo u Beogradu u decembru mesecu, šta radi vaša lista? Naša lista svakako neće čekati neki naredni dan ili tome slično da reaguje. U svakom slučaju mi se oko 9 okupljamo ispred biračke komisije i tu ćemo čekati rezultate i nezvanične... Gradske izborne komisije. Gradske izborne komisije, tako je. Tu ćemo čekati rezultate, imat ćemo neki već uvide sa određenih biračkih mesta koji je rezultat ostvaren i samim tim onda ćemo odlučiti, imat ćemo različite scenarije kako ćemo da reagujemo, razumete? Dakle, šta su scenarije? Pa, scenarij je da li ćemo priznati rezultate, nećemo priznati rezultate. Ako ih ne priznamo, kako reagujemo? Da li, najverovatno, da organizujemo proteste koji bi bili eventualno naredni dan? Dakle, sve su to neki koraci koje ćemo mi, kako da vam kažem, interno odlučiti, s obzirom da ne možemo da kažemo javno i vlastima šta ćemo da radimo u toj situaciji. U svakom slučaju, bit ćemo odgovorni prema građanima i prema svima koji su nama dali glas da odbranimo taj glas. Dobro, i da sprečimo manipulacije eventualne koje će tog dana i narednih dana biti. Ok, ali kako ćete proceniti, nemate uvidu, mislim, nije bilo realno uvida u birački spisak kakav je opozicija tražila, nije bilo revizije biračkog spiska i dalje postoje te poluproverene informacije šta se dešava unutar biračkog spiska. Imamo crtine izveštaje. Imamo konačno i ODIR-ov izveštaj koji kaže ništa nije implementiramo preliminarno osim te promene. Dakle, kako ćete proceniti na osnovu čega da niste zadovoljni izbornim rezultatom, odnosno da izborni rezultat ne odražava volju građana Novog Sada? Možemo prosto... Na osnovu čega ćete to da procenite te noći?
na osnovu analize rezultata sa određenih biračkih mesta, dakle, ako bude drastična promena, jasno je da je u pitanju krađa. Ako bude dosta neregularnosti, dovoženja građanja, glasanja van biračkih mesta, to su sve jasni pokazatelji da ovaj izbori nisu regularni u punom smislu te reči. To znači da vi onda računate, jer mi čujemo tu poruku, ako izađe dovoljan broj građana, taj izlaz, znači izlazak dovoljnog broja građana može da potre izborne nepravilnosti i manipulacije. To se nije u decembru suštinski desilo. Izašao je veliki broj građana, izlaznost je bila velika, SNS je u suštini, u ishodu konačno svuda pobedila. Zašto mislite da bi sada izlaznost to mogla da pokrije? Pa ja se tu suštinski ne bi složio, pošto imali ste situaciju u Beogradu da je bila pad pozicija. Slična takva bi situacija verovatno bila u Novom Sadu da su bili lokalni izbori. Dakle, ako bi to što je bitno rezultati, to nam je glavni i osnovni pokazatelj da je ta promjena moguća. Prethodni rezultati u decembru koje je imala Srbija protiv nasilja i celokupna ostala opozicija koja je izašla na te izbore imala je više od Srpske napredne stranke. I to je činjenica. Samim tim, na osnovu tog pokazatelja, vi možete lako da zaključite i da, kako da kažem, da budete sigurni i da verujete u tu pobedu. Mi zaista verujemo u pobedu uprko svim kupovinama i glasima. Znate šta je stvar? Glasači Srpske napredne stranke izlaze po naredbi, pod pritiskom i kupovinom. Pa dobro, ali suštinski on vlada 10 godina. Vlada 10 godina. I tako da imate neki broj glasa koji on može da okupi, dakle Srpska napredna stranka koja može da okupi i da bude glasano za njih. Ostatak je neizvestan. Dakle, tih nekih 80-85 hiljada glasova je nešto što Srpska napredna stranka računa i što će ostvariti najverovatnije na ovim izborima. Sad je pitanje koliko ćemo mi dobiti i kao opozicionalista udruženje za Slobodan Novi Sad, ali također i druge liste. I zato je bitna izlaznost. Da li mislite da će vaši birači, koji nisu bili spremni suštinski da brane svoje glasove u decembru, ti su protesti osuli, braniti sada na lokalnim izborima posle svih zbunjujućih informacija koje su mogli dobiti u poslednjih meseci i po dana? Ako izađe veliki broj ljudi, ako dosta ljudi prosto glasa i bude tesna razlika, na primjer, u slučaju Srpske napredne stranke, da oni prosto manipulacijama namaknu taj broj, ja očekujem reakciju građana. Dakle, ako je izašao veliki broj građana izbore, veliki broj građana će također da brani izbore. Gledajte njen Studio Live. Za vikend se održavaju lokalni izbori, kako je bila kampanja, kakvi su izborni uslovi. Sa Radomirom Lazovićem razgovaram da li je bila dobra odluka kada su izabrali borbu. Dobar dan, hvala vam što govorite za televiziju N1. Eto, svega nekoliko dana ostalo je do izbora i sada kampanja čini se nikad kraća, dosta neobična, ali kakvi su vaši utisci? Pa, kampanja je zaista bila kratka, ali s obzirom da od 17. decembra nije stalo da se govori i o tim izborima i uslovima i o načinima da se promeni ova vlast, ja bih rekao da je kampanja zapravo najduža ikad, ako ćemo gledati tako. Sa druge strane, mi koji smo na ulici sa ljudima i konstantno na nekim akcijama i događajima, vidimo da oni otprilike i razumeju zašto se zalažemo, znamo se sa protesta, znamo se iz akcija. Dakle, to je jedno podsjećanje više ljudi da bi trebalo da dođe do promjena u našim gradovima i onda s te strane nam je olakšana prosto situacija zato što, kao što sam rekao, ljudi nas prosto poznaju, poznaju naš program, razgovaramo o nekim detaljima koje bi voljeli da uvedemo u Beogradu i atmosfera je dosta bolja nego što bi čovjek očekivao s obzirom na, recimo, mali prostor u medijima koji ima ova kampanja, što je donekle normalno jer je kampanja ipak za lokalne izbore, mada u Srbiji, kao što vidite, lokalni izbori bivaju važni skoro koliko i nacionalni. Također, čini mi se da posebno mi je, meni lično je posebno zanimljivo to kada radimo kampanju od vrata do vrata, kada dođete na bukvalno prag ljudima, kako oni reaguju. To je malo, SNS je zaprljao taj vid borbe i onda ljudi reaguju na prvu, kažu kao ne, a onda čim vide da je opozicija, onda pruži ruku i kažu jao, sjajno što ste došli, što imate snage da pored ovih koji rade u ucenama i za novac, dođete da me obavestite zašto je važno da se izađe na izbore, zašto treba glasati i slično. A da li samo to objašnjavate zašto je važno da izađe na izbore i da li građane nešto drugo zanima iz vašeg programa ili je to program nekako u drugom planu? Ne, program je zapravo u prvom planu.
ovo sam pomenuo zbog toga što bi se iz medija očekivalo da se samo priča o, o izbornim uslovima, zapravo je potpuno suprotno. Ljudi su zainteresovani za to kako ćemo rešiti, recimo najviše zašto su zainteresovani, kako ćemo rešiti problem gradskih ovih gužvi, zastoja u saobraćaju, kako ćemo rešiti ove druge gradske probleme, zagađenje, iako je ovo period godine koje nije karakteristično za veliko zagađenje, jer je on karakterističniji za onaj period godine kada su kada je grejna sezona, ljude zanima to, očigledno je on nešto što je zaista veliki problem. Vrtići zanimaju ljude, zaustavljanje betoniranja svake zelene površine. To su neke od glavnih problema o kojima razgovaramo sa građanima, ali to je valjda i očekivano. Da li to ljude opredeljuje od toga za koga će glasati ili ne? Neko bi možda očekivao da, recimo, tamo gde nema kanalizacije, da se ne glasa za Srpsku naprednu stranku. Da li ih zanimaju? Da li su zapravo zaista to teme koje ljude opredeljuju o tome kako će i da li će glasati? Mislim da je Beograd negde manje više određen, da su ljudi odlučili da glasaju za opoziciju. Mi sad borimo za one neodlučne i borimo se za one koji nisu sigurni da li treba izaći na glasanje. Pozivamo njih, sa njima ulazimo i u duže razgovore, zato što ti ljudi imaju pitanja, žele da im se odgovori, žele da im neko posveti pažnju. Ako već imaju dilemu, morate onda s njima ući u neki i razgovor. I to je ono na što smo glavno sada fokusirani. Kada pitate to za kanalizaciju, zaista je tragedija da u 21. veku trećina glavnog grada nema kanalizaciju u Srbiji, situacija još gora i zato smo mi baš sada ovog vikenda posvetili jedan ceo dan o levoj obali Dunava, gde se inače dešavaju ove različiti skupovi i razgovori sa građanima, ali baš smo se fokusirali, imali smo razgovore u Besnom Foku, Padinskoj Skeli, Ovči, Kotežu, Borči, dakle baš smo krenuli da objašnjavamo ljudima da ako ne dođe do smene vlasti, da jedino što će imati od kanalizacije su obećanja. Ali nije to samo kanalizacija, dakle to su ozbiljni problemi. Da, kada bi se iz te perspektive gledalo, onda recimo u tim mestima ne bi bila dominantna Srpska napredna stranka, ali ona ipak suštinski u većini jest. Da se ne lažemo, dominantni su mediji sa kojih oni dobijaju poruke da sa novim izborima... Pa dobro, ne trebaju mediji da znaju da nemaju kanalizaciju. Jeste, ali su ih pripremili na to da se sada dešava neki globalni rat protiv Srbije u kojoj samo postoji jedan spasilac koji nas može spasiti, a to je Aleksandar Vučić. Razumete, dakle, ljudi su prosto žrtve te manipulacije i mi ono jedino što možemo jeste da im to objašnjavamo da situacija nije takva, da je rezultat, odnosno posljedica vlasti Srpske napredne stranke 12 godina jeste da nam je 400.000 ljudi otišlo, da nam pola države nema kanalizaciju, da 600.000 ljudi samo u Vojvodini nema pijeću vodu, da 15.000 ljudi godišnje premine od zagađenja vazduha, dakle da smo država sa jednom od najvećih ekonomskih nejednakosti u Evropi, da nam ljudi rade 6 sati nedeljno više nego u Evropi, da gubimo vreme u prevozu 20 dana godišnje, izgubimo u prečekajući prevozu i to su cifre na koje ljudi reaguju i veruju. Da li Srpska napredna stranka zna nešto što vi ne znate ili možda verovatno znate s obzirom da drži ovu kampanju na jednom visokom nacionalnom nivou? Da li to ljude više opredeljuje za... Ne bih ja to tako rekao zbog toga što mislim da Srpska napredna stranka je prosto preotela sve resurse, drži sve poluge moći u rukama i onda može tako da se ponaša. Ono što Ali nekako mi smo se onako odlučili da su ova pitanja koje sam vam pomenuo sada ta programska, naša ključna politika s kojom želimo da izlazimo pred građane, tako da nama to ne smeta. Mi želimo da je objasnimo ljudima da je valjda važnije, valjda najveći patriotizam i ako ne baciš kesu u reku ili ako prečišćavaš otpadnu vodu ili ako voliš svoju državu na način da je zaista čuvaš, a ne da praviš propagandne skupove u kojima tvrdiš da neko proglašava Srbiju genocidnom, a zapravo je po svemu što piše u tim dokumentima sve suprotno. Da, e sad kažete, dosta razgovarate sa ljudima zašto treba izaći na izbore zbog očigledne podele u opoziciji. Kako izgledaju ti razgovori? Da li ljudi razumeju vašu odluku da izađete? Da li razumeju priču o izbornim uslovima? Ljudi ne razumeju odluku o bojkotu. Potpuno mi je nejasno šta se dobija bojkotom. Moram da kažem da sam ja jedan od tih ljudi. Nejasno im je šta onda nakon toga. Mi ne izađemo i šta se onda desi. Kako dođe onda promjena? U redu, izborni uslovi su loši, to se svi slažemo. Vučić manipuliše, kontroliše, krade, svi se slažemo oko toga. Samo nam nije jasno kako onda time što ne izađemo na izbore nešto promenimo.
Ono što je naša teorija promjene jeste da ćemo mi morati njih da dobijemo i na ovakvim pokradenim izborima i da ćemo morati da učinimo sve da izborni uslovi budu što bolji, ali da Aleksandar Vučić nikada neće dati zaista poštene izbore. I samo da vam kažem... Da li razumeju ovu čitavu, hajde da kažem, konfuziju koja je bila posljednjih, ono, sigurno dve nedelje oko izbornih lista, oko kandidata, oko kog da ima pravo da glasa, oko obaranja lista, pa onda vraćanje tih lista. Pa razumiju da je to deo borbe sa Srpskom naprednom strankom. Dakle, oni prosto razumiju da su to manipulacije kojima smo mi izloženi i da mi moramo u tome da se borimo. I oni su uglavnom, njihova pitanja su uglavnom fokusirana na to, dobro, jel sad izlazimo, za koga glasamo, zašto glasamo za tu osobu, šta se desilo, zašto opozicija nije ujedinjena, ali prosto mi objasnimo šta se dešava i ljudi su spremni da čuju naše objašnjenje i spremni su da nam prosto pruže podršku. I ja zaista mislim da ćete to i vidjeti na ovim izborima, koji će sigurno biti teži od prethodnih, da to ne bude nikakve dileme. A da li imaju, da li baš za sve tu... Jeste dobro? Pa, onako... Zdravstveni problemi, nije ništa čudno. Preko milion ljudi boluje od respiratornih problema. Ja sam jedan od njih, imam astmu, tako da, izvinite, mali prekid. Da, mislim, ako možemo da nastavimo. Da, dobro. Da li to ima i odgovornosti u ovoj toj čitavoj konfuziji? Je li baš sve do Srpske napredne stranke ili je negde i opozicija napravila nekakve propuste? Naročito kada su prijavljivanje listi. Ne, što se tiče opozicije, mislim da je zaista žao mi je što je došlo do razdeljenja opozicije na ovom pitanju. Ja razumijem argumente koji dovode do ove odluke, ali ne razumijem odluku. Pričao sam puno o tome. Mislim da je sada, barem po tom pitanju, sve jasno. Ne, mislim, šta smo predali, kako smo predali, da li smo predali duplo, da. Pa bilo je problema sa listama, ali je vlast iskoristila nešto što je, dakle, taj zakon je bio fokusiran na promjene u prebivalištu kod birača. Oni su hteli da iskoriste, da prikažu kako je to sad imamo i neke fantomske kandidate, što naravno nije istina, niti ima ikakve veze sa suštinom. Ali, gledajte, ja sam navikao lično i mi kao organizacija, a i koalicija smo navikli na sve vrste manipulacije ovog tipa i mi se sa njima nosimo. Koliko možemo, gde god možemo, objašnjavamo ljudima. Ostaje i žal za time što je na nož dočekan taj zakon i od strane opozicije. A je li taj zakon donio dodatnu konfuziju? Pa zato šta, jeste ako gledate ove kanale koji žele da to dočekaju, ili uopšte, generalno jedan deo javnosti to dočekao na nož, ali zar nije? Ne, dobro, imamo kandidate koji će se negdje kandidovati, ali neće moći da glasaju i tako te neke situacije. Pa znam, ali mi se nalazimo u jednoj ozbiljnoj političkoj krizi koja je nastala sa tim dovoženjem i razvoženjem birača. Zar ne mislite da moramo nešto da uradimo po tom pitanju? Ja bih rekao da je pozitivan utisak, odnosno pozitivna, kako bih rekao, posljedica tog zakona je ipak značajnija. Taj zakon nije zamena, on je samo jedan korak u celoj borbi. Mi nismo zadovoljni kakvi su izborni uslovi, bavit ćemo se njima i bavimo se i borit ćemo se za njih. Ostaje prosto zahtev za formiranje komisije za birački spisak, za unapređenje rada medija i 25 odelova preporuka. To će se vratiti kasnije, ali imate li vi sada uvid u to da li se pošto u preporuki iz tog zakona? Imamo uvid u to i imamo i sumnje u to. Dakle, mi ćemo izaći sa tim informacijama u trenutku kada budemo mogli, radimo analize, naši članovi radne grupe vrše nadzor toga svega, imamo ozbiljne sumnje, da li šta se dešava. Dakle, da ne bude neke sad zabune. Mi smo s ovim zakonom pokušali da otežamo SNS-u mogućnost da vrši manipulacije. A jeste li uspjeli u tome? Će pokazati izbori. U kojoj meri smo uspjeli u tome i analize koje radimo. Znate šta? Lako je nekako sedeti sa strane i nekako gledati i sve procjenjivati sa tom nekom naknadnom pameću. Ovo je naš najbolji napor koji smo mogli da uradimo. I što se nas tiče, ako ima neku bolju ideju, slobodno neka je stavi na stavu. Ali znači ulazite u ovaj, u 2. jun, ne znajući da li sve to funkcioniše. Tako je. I to vam ne unosi nikakve nemire? Unosi nam ozbiljne nemire, unosi nam neizvesnost, unosi nam probleme, unosi nam sve ono što smo imali 17. decembra. Ali ovaj zakon će u nekoj meri onemogućiti neke od krađa koje SNS provodi. Oni imaju toliki
arsenal krađa koje su primenili prethodni put. Ja sam siguran da će pokušati i ovaj put, ali imamo kontrolore za svako mesto, imamo ozbiljne pravne timove, imamo sada i mogućnost analize tog dela biračkog spiska koji smo uspeli da na neki način otvorimo. Dakle, ja mislim da ukoliko budu krali, a siguran sam da hoće, mi ćemo o tome obavestiti javnost i uhvatit ćemo ih kao i prethodni put. Evo samo jedan primjer. Našoj redakciji javila se osoba koja se nedavno preselila u Beograd i prijavila se svoje prebivalište negde možda je u poslednjih šest meseci, znači u pitanju decembar prošle godine, i sada su uredno dobili pozive za izlazak na izbore. Sve pozive koje smatrate da nisu ispravni ili na neki način su vam sumljivi, možete poslati na pravni tim @zelenolevifront.rs. Mi ćemo vidjeti da li možemo iz toga da izvučemo neke informacije koje bi bile značajne za tužilaštvo, policiju, javnost, šta god možemo da uradimo, mi ćemo uraditi. Ali, kažem vam, ovaj izborni proces sigurno se odvija u nefer atmosferi. Ali hteo bi nešto da... Je li ovaj zakon zapravo bio taj koji je možda bio presudan da se vi odlučite da izađete na izbore? Nije. Bilo je pregovori koje smo vodili zajedno sa kolegama iz opozicije su bili vođeni u nekom pravcu. Satrali smo zaista SNS-u za zid. Oni su pristali na tri zahteva koje smo tražili. Trebalo je da ostanemo zajedno, da insistiramo na tome i da ne dozvolimo da se povuku. I na ovaj zakon za koji zapravo ne znate kakve će efekte imati. Pa znate šta, ne znate dok se ne primeni. Ja se nadam da će imati dobre efekte. Ajde da vidimo. Dakle, ono što smo sada mogli da vidimo, postoje i sumnje i neizvesnost, ali ja mislim da mi moramo da istrajemo na tome, da tražimo da se zakon primenjuje. Šta drugo bi mi mogli da radimo? Šta, da tražimo zakon, da se donese zakon, da se zakon poštuje? Ne ide tako. Ali sam htio nešto drugo da vam kažem. Ja kada poredim situaciju opozicije u ovoj zemlji, nekako mi je ona slična i sa pozicijom medija, onih medija koji rade odgovorno. Da, čuo sam to vašu tezu, da. Jest. I meni je to jako zanimljivo. Ponovio bih tu tezu ako se vi slažete. Dakle, mediji rade u jednom jako teškom uslovima. Baš jako teškim u Srbiji. Nazivaju vas izdajnicima, stranim plaćenicima, generalno govore da rušite državu isto kao i nas. I šta vi radite u tom slučaju? Sigurno se ne povlačite, ne gasite televizije, novine i slično, nego se borite da bi do vaše informacije, da bi poruke o istine došle do ljudi. E pa na neki sličan način i mi radimo. Ne želimo se povučemo pred SNS. Ja mogu da vam kažem sigurno da to nećemo uraditi, da ćemo se na svakom mestu, na svakom, gde god možemo, kao što smo se suprotstavljali u Skupštini, kao što smo se suprotstavljali protestima, na međunarodnoj sceni, tako suprotstaviti gde god dođemo, zato što pred SNS-om povlačenja ne sme biti. A da li ste onda ipak kao imali previše poverenja u Srpsku naprednu stranku ili u njihove dobre namere u jednom trenutku kada je bila otvorena priča o ovim izbornim uslovima, pa čak i oko donošenja ovog zakona? Apsolutno ne, ja nemam nikakvu... Ja nemam nikakvo poverenje u Srpsku naprednu stranku, niti za trenutak veram da će odustati od manipulacije. Ali imam veru u to da možda možemo pritiskom, kada smo nastupali u tom trenutku kao ujedinjena opozicija, pritisak je bio veći nego što je bio kasnije kada su neke od kolega odlučile da odustanu. Dakle, u tom trenutku... Oni bi rekli da ste vi odustali od borbe za izborne uslove. Da pustimo mi njih da oni kažu to kad god žele, a da ja kažem ono što ja mislim, pošto ja mislim da je to odustajanje. Ne znam kako drugačije vi vidite to nego odustajanje ako se vi povučete i kažete ok, mi čekamo da izborne uslove budu bolje. Ne vidim ja nikako, nego samo citiram njihove argumente da oni misle da ste vi povukli u nekom, odnosno odlučili da izađete na izbore u nekom trenutku kada je moglo još više da se dobije na poboljšanje izbornih uslova, da ste nekako tu stali na samom početku, sad i ova radna grupa ne funkcioniše. Mnogo smo pričali o izbornim uslovima u prethodnim nedeljama, celu izbornu kampanju posvetili smo izbornim uslovima i ne kažem da nije važno, saista je važno, ali bi možda mogli sa tom nekako istim žarom da pristupimo ideji bojkota. Ajde da vidimo šta to tačno se dobija bojkot. Kako to? Ja sam postavio to pitanje puno puta na sastancima na kojima se odlučivalo. Mi smo ozbiljno razmatrali tu ideju i nismo dobili odgovore šta se onda desi. Jer onda Aleksandar Vučić kaže, ok, ništa, vi zapravo hoćete izborne uslove, evo vam. Ja mislim da tako ne funkcioniše diktatori.
Vi morate da se izborite, morate da osvojite, morate da danas uzmete onoliko koliko da ih priterate u zid i da osvajate slobodu svaki put kada imate priliku. A ako kažete, znači ja poštujem argumente koji dovode do te odluke, ali ne i odluku, mislim da je ona pogrešna, mislim da ona vodi odustajanje, mislim da ona vodi u apatiju, povlačenje, da je pogrešno što smo 2020. godine bojkotovali i što smo dobili od toga 2 godine produženja. Ja samo još jedno ovaj da ne gubimo više pričati, ja ću samo da kažem neke argumente koji su, mislim da su to pitanje koje treba da postavite vašim kolegama, ali koje recimo Tanasija Marinković koji kaže, ne znam, ja sam pisao, tražio sam posredovanje OEBS-a i usred te borili smo se, predlagali smo zakone, mislili smo da može više za ZSN, tražili smo OEBS da posreduje, a onda nakon toga nedelju dana vi odlučite da izađete na ništa to ne, dakle, samo da vam objasnim. Sve te procese koje smo pokrenuli, mi stojimo iza njih i smatramo su važni. Zahvaljujem se svim kolegama koje su učestvovali u tome. Mislim da je to nešto što je izuzetno važno. Su dali veliki doprinos toj borbi i mi nju poštujemo i u njoj istrajavamo i želimo da je nastavimo. Ali problem u tome što ukoliko vi nakon 8 godina gdje ljudi nisu učestvovali na lokalnim izborima, sad kažete nemojte opet da učestvujete. Vi ste izgubili ceo jedan svet politički koji je reprezentovan u ovim lokalnim skupštinama. Ukoliko se povučete pred SNS, postoji ta neka ideja kako će onda oni da kažu aha, onda ćemo da vam damo sve. To nije tačno. Dakle, mi smo uradili sve što smo mogli u trenutku kada je došlo do toga da su oni bili priterani uza zid. Dakle, taj deo je tačan. Umjesto da ih nateramo, da ispune deo tih uslova i da u trenutku kada smo mi sa SNS-om u Beogradu ovako izjednačeni, ako ne i više izjednačeni, uz sve krađe. A ne mislite da bi možda i da li mislite da bi taj pritisak bio jači, da ste ostali jedinstveni, da ste vršili taj pritisak da ti izbori budu odloženi na jesen? Tako, apsolutno bi bio jači. Zato mi je žao što su kolege odlučile da odustanu zbog toga što smo mi kao koalicija doneli odluku da izađemo na izbore. Ako moram da vas podsjetim sada, 4 nedelje nakon toga gde smo celu kampanju potrošili na to da pričamo o izbornim uslovima, evo da vas podsjetim. Dakle, većina je glasala prosto. Nemojte me podsjećati. Dakle, većina je glasala da se na izbore izađe, da se borimo, naravno da se borimo za izborne uslove, većina je organizacija koja je učestvovala u ovoj koaliciji i onda smo imali situaciju da se manjina tome napomenu. Šta mislite da će se dešavati sa izbornim uslovima nakon 3. juna? Ova komisija, radna grupa koja je formirana u Skupštini Srbije pod pokroviteljstvom Ane Brnabić, gde su ušli ljudi civilnog društva, ne radi, odnosno u nekoj vrsti je blokade vlast. Zakonski predlozi su pripremljeni, trebali su neki da budu spremni čak i za ove izbore, ali vlast to blokira. Apsolutno, mislim da će vlast učiniti sve da blokira svaki pozitivan proces u ovoj državi. Mislim da je na nama da ostvarimo pritisak da se to promeni. Ono na što mi već, na što da kažem, karta na kojoj igramo jeste sigurno OEBS i ODIR. Danas ćemo imati sastanak sa njima. Dakle, mi ne stajemo radeći na izbornim uslovima. Ne planiramo da stanemo, niti se povučemo ni nakon 2. juna. 2. juna ne staju procesi u ovoj državi koji su i štetni i loši i manipulativni koje vlast provodi. Što se nas tiče, mi smo spremni da im se suprotstavimo i zbog izbornih uslova, da uključimo međunarodnu zajednicu koju smo uspeli zaista da obavestimo i da dobijemo podršku zaista veliku. Lično sam učestvovao u tome da se u pripremama i ove rezolucije Evropskog parlamenta, jako sam ponosan na ono što je na doprinos koji smo dali u tome da se promeni ceo jedan odnos međunarodne zajednice prema Aleksandru Vučiću. Da će taj odnos ostati isti? Ne, sve se menja u životu, dakle na nama je da to stvorimo. U smislu da kao sad ste pristali da izađete na ove izbore pod istim izbornim uslovima. Ne postoji ni jedna međunarodna institucija, niti kontakt, niti podrška koju smo dobili koja je rekla da je bojkot dobra ideja. Dakle, bukvalno ne postoji ni jedna osoba sa kojom smo razgovarali koja bi rekla da je to dobra ideja, ne zato što, dakle, meni nedostaje taj odgovor. A voleo bi da postavite to pitanje nekome ko ovde sedi na ovoj stolici ili bilo kojoj drugoj stolici u medijima. Pa dobro, imali ste prilike da ja sad ne glumim njihove advokate. Šta su oni rekli da je to farsa i da se daje legitimitet Aleksandru Vučiću? Čuli ste sve te argumente. Pa da, samo ne. Ta pitanja su za neke debatne emisije kada oni budu meni preko puta vas. Pa ne, izvinite, ali vi ste ti koji ste... Ali zar niste vi krenuli da govorite u rečima, argumentima ljudi koji bojkotuju izbore sada? Ja sam se nadao da nećemo, ali izgleda da ode u tom pravcu. Dakle, u svakom slučaju, volio bi da čujem šta je cilj, kako se dolazi, šta se dešava onda. Šta se dešava kada ne izađete? Kako promenimo onda stvari? Razumete? Dobro. Znači, smanjite legitimitet,
izborima koji već nemaju legitimitet jer cijela Evropa je vidjela da nisu fair. Razumete? Jasno. Šta očekujete, kakav će biti rezultat drugog ili kao, kako izgleda Beograd ili ova lista izlaznosti ili rasporeda stranaka 3. juna? Šta Beograđane zatiče? Šta vi? Zaista ne znam, nemam čarobnu kuglu da sad to pretpostavim. Ja se nadam da će ljudi prepoznati borbu koju, energiju i trud, srce koje ulažemo da se stvari ovde promene. Dakle, ljudi su u Beogradu i u beogradskim opštinama vrlo jasno rekli da su protiv ove vlasti. Svako smanjenje izlaznosti vodi, otežava borbu, vodi ka tome da SNS može da pobedi. Svako povećanje izlaznosti vodi tome da opozicija može da pobedi. Pozivam ljude da to prepoznaju, da prepoznaju ozbiljnost trenutka, da uprko s ovim problemima koje smo imali... Mislim da će biti prošle, u decembru je bilo koliko, 58, ukoliko sam ja ona. Ne mogu da pretpostavim to. Ono, kažem vam, kada dođem na vrata, kada u kampanji od vrata do vrata razgovaramo sa ljudima, imam utisak zaista da se ljudi prepoznaju da treba izaći. Kada na štandovima kojih ima po 50 lokacija dnevno širom grada razgovaramo sa ljudima, prepoznajemo da oni zaista veruju da je neophodno da se sada borimo i da promenimo stvari. Šta je za vas? Sigurno ima ljudi koji su potpuno zbunjeni. Šta kažete? Završite. Šta sigurno ima? Pa ne, ima ljudi koji su zbunjeni ovim svim dešavanjima. To je sigurno. Situacija je sigurno teža nego 17. decembra, ali mogućnost za pobedu postoji. Neophodno je da svi razgovaramo sa svojim komšijama, kolegama, prijateljima, da im kažemo ozbiljnu situaciju, da ih pozovemo da u ovome učestvuju i da smenimo Srpsku naprednu stranku. Šta je za vas uspeh na ovim izborima? Uspeh je pobeda. Pobeda, u redu. A šta je u broju glasova koje osvaja vaša lista? Ja stvarno se time ne bavim. Dakle, gledajte, meni je... Mislim, kako ćete onda meriti? Jeste bili uspešni, niste bili uopšte zadovoljni? Pa vi ćete valjda meriti. Valjda će javnost meriti. Mi ćemo dati sve od sebe. Mene je baš briga da ispadnem najpametniji ovde, da se dokazujem u nekim stvarima. Mene zanima promena. Jer mi možemo da utičemo na tu promenu. Ta promena, ako ne možemo odmah sada, ali možemo dugoročno, ako ne možemo na svim mestima da se kandidujemo, onda gde možemo? Mene zanima promena, zanima me da počne već jednom da se dešava to o čemu svi ovde sanjamo i o čemu šta zagovaramo. 1.100.000 ljudi glasa za opoziciju u ovoj zemlji, a nema ni jedne opštine u kojoj je opozicija na vlasti. Pa da li je to normalno? Ja mislim da nije. Ja mislim da su te opštine sigurno spremne da se to promeni. U redu, razumem promena. Ko je ta rezultat koji kažete ovo je bila dobra odluka ili ova odluka nije bila toliko dobra, za to preuzimamo odgovornost? Pa znate šta, dakle, ne mogu sad to da vam kažem, zato što ako me pitate u smislu bojkota, mislim da je odluka dobra, apsolutno sam u njom siguran. Ako me pitate u smislu promene... Kada pogledate semafor, šta je to što... Kako ćete to meriti? Da li je odluka koja se bila dobra, srednje dobra, zahteva neku vrstu odgovornosti? Pa ne znam. Dakle, ja mislim da je dobro da ćemo meriti to time da li smo uspeli da pokrenemo promene. Dakle, mene to najviše zanima. Zbog toga sam tu i posvetio sam ovome i lično ogromnu energiju i na političkom nivou. To je ono što me čini... što bi me činilo srećim ukoliko bi mogli da promenimo stvari u gradovima različitim, ne samo u Beogradu. Dakle, Beograd jeste glavni fokus i u Beogradu zbog toga što je ovde su se zaista koplja sa ovom kriminalnom hobotnicom sukobila na mnogo nivoa, ali važni su i ovi drugi gradovi. Meni je recimo važno i opštine šta će da urade. Imamo situaciju da u Starom gradu, Vračaru, Voždovcu, pazite, Voždovcu... Vi ste na Starom gradu? Jesim, da. Onda Novi Beograd, onda Zvezdara, onda Palilula, Savski Venac, ne znam da sam pomenuo, to su sve opštine koje su većinski rekle da su za opoziciju. I sada jedini način da u tim opštinama pobedi SNS jeste da se izbori bojkotuju. Mislim, ja nekako to... Ne, nisam vas to pitao. Pitao sam kako ćete meriti svoj lično uspeh ili neuspeh vaše liste. To sam pitao. Pa dobro, vidjet ćemo odnosno rezultate. Ne znam šta bi drugo mogo da vam kažem. Još da iskoristim vaše prisutstvo za komentare na dve vesti koje su danas dosta sad je stigla. Posebno odeljenje za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu odbacilo je krivičnu prijevu koje su podnele opozicione stranke Narodni pokret, Stranka slobode i pravde, Pavle Grbović i druge, zbog onoga što smo imali prilike da vidimo na našoj televiziji vezano za malu krsnu, znači promenu prebivališta. Znači, tužilaštvo
je odbila da se bavi? Ništa neočekivano. Ja mislim da je tužilaštvo odbila da se bavi bilo kojim procesom koji može da ugrozi Srpsku naprednu stranku i to je deo problema ovde u Srbiji i zbog toga smo preko i Evropskog parlamenta tražili formiranje prijednog pribeovog izveštaja koji bi se bavio vladavinom prava. To je nešto na čemu ćemo sigurno više raditi u narednim mesecima. Evropski parlament ima sada izbore i nakon toga je period u kome bi trebalo, pošto je ovaj problem u Srbiji mnogo veći od izbornog prava i onoga što se dešava sa izborima, već je povezan duboko sa svakim problemom, sa svakim delom života u našoj zemlji. Mislim da bi jedan takav izveštaj bio zaista dobar i tu će se takođe pokazati da li imamo podršku Evropske unije da se zaista stane na put ove kriminalne hobotnice koja je preuzela sve institucije u ovoj državi. A druga takođe potresna vest, to je da je jedan čovek stradao nakon što su ga napala dvojica huligana u parku jednom u Beogradu. Koliko se može uticati na to, koliko je Beograd postao nebezbedan grad? Pa Beograd je nebezbedan grad na toliko mnogo nivoa. Pogledajte, recimo, krenimo samo od vršnjačkog nasilja, gde učenici jedni i druge izazivaju teške telesne povrede, napadaju nastavnike, dakle, kada situacija je jako loša, a što dodatno produbljuje ovu celu stvar jeste što od majskih događaja kada smo imali tragično i masovno ubistva se nije promenilo mnogo da se ljudi i deca zaštite i u tim školama i na ulicama, pa vam je onda i sa divljanjem raznoraznih huligana povezanih sa Srpskom naprednom strankom to je dosta očekivano. I sad ćemo imati ovo bavljenje tragedijom koja se desila, ali ja ne mogu da gledam nju odvojeno od onoga što se dešava generalno u našem društvu. Ako smo mi imali proteste koji govore da treba obuzdati nasilje, da treba uraditi nešto, da treba, recimo, uraditi nešto sa Pinkom i sa Željkom Mitrovićem koji spaljuje zolje iz samostrela i ostale stvari. Dakle, ne govorimo mi ovde o jednom incidentu, mi ovde govorimo o tome da je naše društvo zatrpano nasiljem. I kada mi tražimo smenu Bratislava Gašića, ako se sećate da je to jedna od smena koje smo tražili zbog ogromnog broja naoružanja i nasilja u društvu, to ima nekog smisla, neko treba se baviti time. Nije se to desilo, nismo se probudili juče i videli, eto imamo nasilje, imamo oružje u društvu. Valjda neka policija, valjda neko tužilaštvo i ljudi koji vode ovu državu treba nešto da urade po tom pitanju. Ali dogodi odgovor tih ljudi da sistem nije zakazao, evo neće vam sistem zakazati sad ni ovdje. I ni na bilo kojem drugom mestu gde bi taj promjena sistema mogla da ugrozi Srpsku naprednu stranku, njihov odgovor će biti da sistem nije zakazan. Hvala mnogo na ovom. Hvala vam na prilici da razgovaramo. Bio ovo Radomir Lazović iz Zelenog Leofronta. Gledajte njen studio na live. Vršnjačko nasilje nad sedmogodišnjim dečakom u školi u Sremskim Karlovcima, dečak iz sedmog razreda ga maltretira. Roditelji su sve saznali od samog deteta. Slučaj je prijavljen policiji. Majka deteta je govorila danas za N1, a mi sad uključujemo našu Sanju Kosović koja prati ovaj slučaj. Sanja, da li je bilo nakon prijave reakcije škole i kako kako na ovo što se desilo reaguju roditelji dečaka? Tanja, upravo je problem u tome što je reakcija škole bila tek nakon što su roditelji ovaj slučaj prijavili policiji. Naime, ovo dete je zlostavljano od početka prošle nedelje pa sve do srede. On je u tri navrata bio zlostavljan, a u jednom momentu mu je stariji đak čak i pretio smrću. Dečak je to prijavljivo učiteljici, međutim, ništa se nije dogodilo. On je tražio pomoć i neki vid zaštite, ali to nije dobio. Roditelji su od deteta saznali za to nasilje i odmah kad prijavili policiji, sutradan su išli na razgovor kod direktorke i prosto su stekli utisak kao da direktorka ovaj slučaj ne shvata dovoljno ozbiljno. Direktorka je čak u jednom momentu majici rekla da je potrebno da čeliči dete. Mi smo zbog svega toga uputili pitanja danas ovoj školi. Kao odgovor smo dobili generično saopštenje, dakle nisu nam odgovorili zašto nisu preventirali nasilje na vreme, posebno ako učiteljica znala da se nasilje dešava. Na to nam nisu odgovorili, ali jesu pozvali majku da razgovaraju, da pokušaju da reše. Nakon čega, eto, ja sada razgovaram sa majkom Ivanom Lazarević. Dobar dan i hvala što govorite za N1 televiziju. Dobar dan, hvala vama.
Da sad pre nego što pričamo o tome šta se desilo danas, samo da kažete šta se to dešavalo prošle nedelje, kakav vid nasilja je doživljavalo vaše dete? Prošle nedelje u tri navrata moje dete je doživelo nasilje od starijeg dečaka iz 7. razreda. Jednom prilikom ga je u školskom toaletu gurnuo gde je Miloš udario glavom o zid. Drugi put je to bilo sutradana u ulasku u školu gde ga je udario kolenom genitalije i onda na velikom mormoru gde ga je odgurnuo i Miloš je pao na klupu, udario nogu. I zbog čega ste se vi obratili medijima? Pa ja jednostavno nisam vidjela bolji način da se ovo reši. Ja sam jako zabrinuta, uplašena, nisam imala način da sama rešim ovaj problem. I smatrala sam da moj problem i moju zabrinutost majke za bezbednost mog deteta niko u školi nije shvatio dovoljno ozbiljno. I šta je to, danas smo i nas dvije razgovarale i ja sam probala da kontaktiram školu, nisu mi odgovorili na naknadna pitanja koja sam postavila, ali jesu vas pozvali na razgovor. Šta su oni vama rekli na tom razgovoru i da li se vi osjećate sad i ole bolje po tom pitanju? Da, mi smo danas bili na razgovoru u školi. Nama je tu rečeno da je škola bezbedna za naše i svu ostalu decu, da će Miloš u buduće biti zaštićen od bilo koje vrste nasilja, da se ovo više neće ponavljati, da će se obratiti posebna pažnja, da će Miloš dobiti svu psihološku podršku koja mu je potrebna u prevazilaženju ove traume. Da, koliko se sada, recimo, promenio način ophođenja direktorice danas i prošle nedelje kada ste razgovarale? Pa svakako su bili mnogo prijatniji i dostupniji za razgovor. Vi ste meni u razgovoru koji smo jutros imale rekli da ova situacija koja se desila prošle nedelje, znači ovo maltretiranje u više navrata prošlo nedeljno, nije prvi put da vaše dete doživljava nasilje u toj školi. Da, Miloša je jedno dete davilo u novembru prošle godine. To isto nismo obavešteni, ali su nam u školi rekli da će OSAR po prijavi deteta biti obavešten roditelj i da će se postupati u skladu sa zakonom. Mislim, ne baratam dobro tim pojmovima, ali uglavnom da će se obavestiti odmah i roditelji đaka i da će to biti rešeno na najbolji mogući način. Znači, neće više biti to da mi nismo obavešteni o tome što se dešava. Ali eto, samo i za kraj da potvrdimo, dakle, vaše dete više puta doživljavalo nasilje i više puta ste vi to saznavali od vašeg deteta, a ne od škole koja je za to znala. Da, svaki put mi je Miloš prijavio. Da, i da li sada imate poverenje u to što vam govori škola? Da li su oni vama na neki način, osim usmenog, garantovali bezbednost? Oni su meni usmeno garantovali bezbednost, ali jedino što sam ja od svega ovoga želela je da ja dobijem garant da će moje dete biti bezbedno u školi, da ga niko neće mučiti, maltretirati, na bilo koji način zlostavljati. To je ono što je meni bilo najbitnije u svemu ovome. Ja sam odlučila da Miloša sutra pošaljem u školu i ja se nadam da će se ovim stvar završiti. Kako ste se vi osjećali kroz prethodnih nekoliko dana? Eto, jutro smo nešto malo govorili o tome, ali eto da gledaoci čisto imaju širu sliku. Pa ono kako smo se mi osjećali prethodnih nedelju dana, ja ne bih poželjela nikom. Ne želim da više jedan roditelj na svijetu prođe kroz to. Nismo jeli, nismo spavali, nismo živjeli. Praktično smo, ne znam, ja istraumirani i dete i mi. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Razgovarala sam sa majkom 7-godišnjeg dečaka koji je bio žrtva vršnjačkog nasilja u osnovnoj školi 23. oktobar. Ja bih samo da ponovim, dakle, dete je prošle nedelje bilo više puta zlostavljeno, u jednom navratu mu je čak i prećeno smrću. Škola, iako je učiteljica bila obaveštena u tom slučaju, škola nije obavestila majku, već su roditelji saznali od deteta i to nakon više zlostavljena. Zbog toga se majka obratila medijima kako bi probala na neki način da obezbedi garanciju da će njeno dete biti bezbedno u školi. Od sutra će njen sin ići u školu, a mi ćemo pratiti dalje da li će bezbednost zaista biti zagarantovana. Hvala, Sanja, tebi i tvojoj sagovornici. Naša Sanja Kosović javila se iz Sremskih Karlovaca. A vraćamo se priči sa početka emisije. Đorđe Mijatović, brat potpredsednika vlade Federacije Vojina Mijatovića, preminuo juče u Beogradu nakon što su ga pretukla dvojica huligana u dečijem parku. To je potvrdio ministar policije, a ovaj slučaj prati i naša Vanja Đurić. Vanja, da li ima nekih novih informacija?
Danja, kada reč o novim informacijama, zapravo ono do čega je došao N1 jeste jedan snimak koji pokazuje kako se sve to odvijalo, odnosno sigurna sam da će negde moći da rasvetli kako je zapravo do tog napada na Đorđa Mijatovića došlo, ali pre nego što se pozabavimo njime, ja bih samo da ukažem kratko na to šta je ono što se sada zbiva u ovom parkiću u naselju Braće Jerković, gde je napad na njega se juče oko 18 sati dogodio. Vidite dakle da sada i dalje policija zapravo radi svoj posao oko ovih klupica gde se sve to odigralo. Zamoljeni smo da ne snimamo, odnosno da ne prikazujemo krupno koji su to sada koraci koje oni preduzimaju s obzirom na to da i dalje traje uviđaj, da prikupljaju dakle detalje, sve informacije. Videli smo malo pre da su prilazili ovoj klupici, tražili bilo kakav dokaz ili detalj, odnosno način kako da rasvetle šta se sve to juče ovde dogodilo, ali kažem, zamoljeni smo da to detaljno ne snimamo, ne prikazujemo rad policije, tako da samo mogu da kažem dakle, da oni i dalje pokušavaju da rasvetle šta se dogodilo i ono što znamo iz saopštenja MUP-a jeste da se traga za dvojicom usumnjičenih koji su ga napali, a nakon tog napada on je preminuo u urgentnom centru. Kada je reč dakle, o tim snimcima, odnosno o jednom snimku do kog je N1 došao, na njemu se dakle, vidi zapravo šta se ovde zbivalo, bar iz jednog ugla i mi ćemo ga sada u nastavku videti, a ja ću samo da upozorim gledaoce da je ovaj snimak uznemirujući. Videli ste dakle snimak koji je vrlo verovatno načinjen sa neke od bližnjih zgrada, budući da ih ima ovde mnogo oko ovog parkića. Zamolit ću još malo kolegu samo da vam prikaže kako izgleda ovaj kvart oko dečijeg parkića, gde inače svakodnevno borave deca i njihovi roditelji. To su nam ovde ljudi rekli. Međutim, takođe su nam ukazali na to da se ovde uveče ne okupljaju, odnosno da smatraju da ovaj kraj je opasan i da negde uveče nisu baš sigurni, odnosno ne osjećaju se bezbednim da izađu u ovaj parkić. Kada govorimo još o onome što bi moglo da rasvetle ovaj događaj, znamo da postoji svedoci, mi smo razgovarali danas sa nekim od njih i njih ćete truti u nastavku programa, ali ono što bih sada predložila da čujemo jeste izjava ministra policije koji je gostovao jutros na televiziji Blic i prema tvrdnjama Blica ministar Ivica Dačić kaže da zapravo ne postoje svedoci, da ne postoje snimci, da će to biti negde otežavajuća okolnost da se zapravo rasvetli ovaj slučaj. Predlažem da čujemo sada šta on još rekao. Sada se utvrđuju činjenice kako je došlo do smrti. Znači, mora da se izvrši obdukcija. Događaj je otprilike bio ovakav da je to negde bilo sinoć oko 18-19 sati, da je policija dobila poziv da je jedna osoba, da je došlo do neke tuče i otišla je na tu adresu. To je na opštini Voždovac. I zatekla je tog povređenog sa svojim suprugom i oni su otišli odveženi u urgentni centar i tamo je preminuo. Kako je supruga rekla, deca su se igrala lopte u dvorištu, na igralištu tu. To igralište nema kamera i sada je to problem šta se tu desilo. I onda je se žalila, došao je sin u stan i rekao da neće da im vrate loptu ta dvojica mladića. Onda je otac išao i kada je čula se neka galama i kada je žena izašla, zatekla ga je tu, da je on je rekao da je imao sukob sa dvojicom mladića. I onda je, kada je odvežen u urgentni centar, utvrđuje se šta je uzrok smrti. Ali sigurno nije ubistvo. Znači, ubistvo u smislu sada da je došlo do nekog ubistva na licu mesta. Da li je preminuo od posljedica tog sukoba ili ne. Lekari kažu da je bilo i neki zdravstveni problema, neki epileptični napad ili se možda srčani napad. Ali to je sada pitanje, to je događaj, naravno, to je ono što stalno hoćemo da kažemo, da
Mi moramo da se suprotstavimo svim tim događajima, znači huliganima. I kada je reč još o svedocima i onim detaljima koji bi mogli da rasvetle ovaj događaj, pomenuću da imamo informacije da su juče, kada se sve to zbivalo ovde u parkiću oko 18 sati, bila dvojica dečaka, mlađih dečaka od oko 7-8 godina koji su to videli i koji su zapravo videli Đorđa Mijatovića kako leže na zemlji i kako je modar, da su to otišli da ispričaju svojim roditeljima, budući da su se uplašili, otišali su kući, a sasvim je nekako i logično da je ipak u to vreme bilo ovde ljudi, zato što je bio još dan, bilo 18 sati. Bile su tu dve starije gospođe, ja sam razgovarala sa jednom od njih, čućete ih nešto kasnije u našem programu, koja je zapravo praktično videla ceo taj događaj. Između ostalog nam je pomenula da je čula od samog Đorđa da je on tada još bio svestan, komunicirao sa svojom suprugom, da su oni planirali da zapale baklje, međutim, baklje se nisu upalile, tako da, eto, iz tog razloga nisu još i to učinili, ali vrlo verovatno bi ga i na taj način povredili. I ono što još saznajemo od stanara ovog naselja jeste da su oni prethodnog dana zapravo prijavili tu grupu mladića za koje se sada pretpostavlja da su napali Đorđa Mijatovića, da su ovde kršili javni red i mir, da su lomili klupe, da su napali jednog građanina i da je to prijavljeno policiji. Hvala ti, Vanja. Čuli ste našu Vanju Đurić. A stanari zgrada gde se juče desio napad kažu da je u tom kraju opasno izlaziti uveče, te da nisu iznenađeni što je do ovoga došlo. Ja sam lično vraćala se iz šetnje, ja i moja komšinica, i videla sam kad su ga tukli. Ja sam mislila, ondje su ga tukli kod one, oni su se pobili, oni su se sva tri tukli, tukla. I ono, kod se boksuju, znaš. I ja i beba, rekao, oni se tamo tuku. Ajde, kaže, ne gledaj šta je, šta ti je. E, onda su se oni tu boksovali kod ti stolova, gdje je ona, ono za šah igranje, šta li ono? Tabla, da. E, sad, kako su se oni preturili, nešto nija ne vidio u ovaj pjesak, amo sitni, i on je pao, i oni su, a činim se i od njih jedan da je pao, i on ga šut, šutirao samo u ovaj dio glave, a ona je drugi prišao pa ga šutirao i ovako po ovim slabinama i po leđima i po šutirao ga. E, onda jedan čovek od ozda došao do ni ljuljaški i onda u njima kaže šta to radite. Oni su odmah otišli. Taj čovek, njega mu pomoga da se digne. Neki čovek sa detetom je prišao. On je dolje bio kod Ljuljaške i on je prišao. I šta to kaže, radite? I oni su se onda odmah pokupli i on je pomagao ome čoveku da ustane. I on je njega, onda sam u tome prišla i ja i u tome mu je došla i žena. I on je sav ovako bio krvav i stoji, ja nisam ni na kraju pameti, mi nije bilo da je on u životnoj opasnosti, kako ja njega gledam. I žena mu govori, on hoće da ide da se umije. Pa mi, a ona zove miliciju, pa mi kažemo, ako se umiješ, nema, mislim, ne znam koliko ozleđen, reko, ko sapereš to u krvi, onda, mislim, nema rezultata. Tu smo mi bili, tu mu je žena bila, ona zvala miliciju, i on govori, on lično govori, kaže da imaju baklju, ali da im nije se ćela zapaliti. Ne znam zašto, ja i ne razumijem se, ne znam šta je baklja ni ništa. I mi smo tu, onda došao jedan naš komšija iz naše zgrade koji je prvu večer bio napadnut, isto od njih, ali ga nisu tukli. Noćas mene u pola jedan, u 12, ja sam legla kasnije, u 12, meni neko zvoni dolje, tip, ja sve mislim, možda moja čerka od nekog kasnije naišla. Ja ovaj otvorim, kad ono milicija. Meni je bio puls 150, meni je bio skočio pritisak, ja sam se jako potresla kad su oni rekli da je on umro. Bilo ovo sve za ovo izdanje N1 Studio Live i za nekoliko minuta u 14 časova sledi najnoviji pregled informacije, za to ostanite uz nas.